Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija odbio je na sinoćnoj sednici da raspravlja o NATO agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Nakon što je glasanjem odbijen ruski zahtev da se ta tema uvrsti na dnevni red, zasedanje ubrzo i završeno. Zašto je ovaj zahtev Moskve naišao na otpor Zapada? Da li se može promeniti zapadni narativ o događajima iz 99. Šta bi to značilo za međunarodni poredak? Šta za Srbiju? To je samo jedna od tema za profesorku Fakulteta političkih nauka Draganu Mitrović i za kolumnistu Lista politika Aleksandra Apsolovskog. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Hvala. Da krenemo s ovom najavljenom temom, a onda ćemo profesorka i o vašoj poseti Japanu i o važnim temama koje su i tamo analizirane. Evo, kako komentarišate epilog jučerašnje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija? Jedan od komentara je tužan i sraman dan. Pa možemo da se složimo sa takvom ocenom, a sa druge strane, otprilike i očekivan ovakav ishod i naš prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova, gospodin Dačić je to i najavio, rekavši evo ja idem u Njujork, mi smo spremni i to je pokazatelj da na tako visokom nivou smo želeli da učestvujemo u raspravi na sednici sa tom temom, dakle NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Jer u tom momentu kad je najavljena tema, kad je Japan kao nestalna članica koja predsedava trenutno stavio na dnevni red, niko u tom momentu nije osporio rekavši da ne prihvataju takvu temu i da neće biti sednice. Međutim, mi smo očigledno dobili neke signale da zapadne sile učesnice agresije neće želeti da se o tome govori. Onda su se čule glasine da će biti sednice, ali da neće biti javna, što bi opet bilo manje povoljno, jer naš cilj jeste da se čuje kakav je to bio užasan zločin, agresija protiv naše tadašnje države Savezne Republike Jugoslavije i kakva i kolika je naneta šteta našoj zemlji, našem narodu, ali i na koji način je time grubo porušena nekakav poredak kojega se svet držao i koji je držao svet u miru, kakvom takvom miru i relativnoj stabilnosti od Drugog svetskog rata pa do tog momenta, jer tada je zaista taj događaj je bio presedan i on je pokazao da sile koje su sebe videle kao gospodare sveta uopšte ne haju za međunarodni pravni poredak, jer su one bez ikakve odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija krenule u ovu vojnu akciju. Naravno, niti smo kome od njih susedi, niti smo ih napali, niti su imali bilo kakav osnov da nas napadnu. Iz toga nisu ni mogli dobiti takvo odobrenje i sve su one i zaobišle odluku iz vlastitih parlamenata ili nadležnih organa koji su mogli da daju ovlasti, makar na nacionalnom nivou. Dakle, jedno užasno bezakonje, velika nesreća, patnja, rane od kojih se još uvek oporavljamo. Mi smo hteli da se o tome čuje i da svet čuje šta je nama urađeno i da čuju i neke činjenice koje do sada nisu bile moguće usled užasne buke te propagande koja je i prethodila na kraju agresiji i koja traje i do dan danas, sada je to stišano, ali i dalje taj šum traje i ja mislim da ovo što su oni odbili da govore. Francuska je tu istupila, kao očigledno po zadatku, da kaže da ne želi sednicu koju bi Ruska federacija iskoristila da opravda svoje učešće u ratu, svoj napad vojni na Ukrajinu, je li tako? Naravno, prevashodno, ima i toga, naravno, ali prevashodno oni nisu želi da svet čuje o tom zločinu za koji su uopšte nisu pokajali. Iako je to bila i kolektivna tragedija, to je i lična tragedija mnogih porodica, posle 10 sata imaćete priliku i da vidite ispovest jedne majke čija je ćerka poginula od NATO bombe sa samo godinu dana na teritoriji Kosova i Metohije i kaže između ostalog da je najviše boli kada čuje da su civili koji su tada poginuli bili kolateralna šteta, kako to često imamo priliku da čujemo i u svetskim medijima i od svetskih zvaničnika. Da, vi ste govorili ovde u najavi o tome da li može da se promeni narativ o tome. Mi se sjećamo kako je kampanja tada izložena Srbija. Nekada, pazite, nismo ni mi bili cvećke, ali je to bilo apsolutno, ako su oni govorili o prekomernoj upotrebi sile, dakle, naših vojnih i policijskih snaga na Kosovu, onda i tekako bila prekomerna sila upravo kampanja
zapadnih medija protiv Srbije. I kako je cijela akcija nazvana Mira Crni Anđeo? O tome kako je nazvana akcija i da li je verodostojna, to je... O tome možemo drugi put da pričamo, ali je zaista... Znate kako, kad otvorite Pandorinu kutiju i kada iz nje ispadnu kosturi, to se dogodilo od 1999. godine i time je potpuno, dakle, srušeno međunarodno pravo i sve ono što se događa. Pogledajte, mi smo, sada je 2024. godina, dakle, prošlo je četvrt veka od tada i kada su mnogi svetski intelektualci upozoravali da će agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju proizvesti pakao u svetu, mi tom paklu upravo prisustvujemo danas. Dakle, imamo dva velika rata, dakle, u Evropi, u Ukrajini i imamo rat, dakle, u Gazi. Pazite, mi trenutno raspravljamo o tome kada će nuklearne glave da nam lete iznad glava. Dakle, sve je to posljedica u stvari kršenja međunarodnog javnog prava koje se dogodilo 1999. godine. Ova rasprava, šta je najgore? Najgore što je kada se govori o presedanu, ja mislim da su i Rusi, dakle, želići da stave ovu temu na dnevni red, hteli da kažu, pa vi ste, ovo što sada radimo u Ukrajini, to ste vi upravo uradili sa Saveznom Republikom Jugoslavijom. Jer ako mi, ako se setimo zaključaka Saveta za nacionalnu bezbednost u 15 tačaka, dakle, što je osnov naše državne politike, mi ćemo da vidimo, dakle, da se Srbija i dalje drži međunarodnog prava kao pijan plota, što je zapravo, možda su ti zaključci Saveta za nacionalnu bezbednost zapravo i najveće zaveštanje naše državne politike, a to znači da se onda kada se držite isključivo međunarodnog i javnog prava, odnosno ukoliko zasnivate svoju politiku na poštovanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta svake zemlje, u ovom slučaju i Ukrajine, i osuđujete bilo kakvu vrstu agresije na nezavisnu zemlju, a pritom ne uvodite sankcije vašim prijateljskoj zemlji, onda znači da se vi jednostavno poštujete međunarodne principe. Ja mislim da nekada deluje naivno to. Nekada deluje naivno kada neka zemlja kaže da se drži međunarodnog prava u kontekstu ponašanja velikih sila, a sve velike sile provode isključivo, dakle, svoje interese i što se tiče malih zemalja, uglavnom tu nemaju neke emocije, kao što mi imamo prema određenim velikim silama, u redu, ali ja mislim da je ovaj slučaj, dakle, kao i juče, dakle, u Savetu bezbednosti, kao što će sutra biti na parlamentarnom savetu Saveta Evrope, kada će se raspravljati o prijemu Kosova u Savet Evrope, pokazuje da, pazite, vi se držite sve vreme međunarodnih principa, a onda vas na dan agresije saznate da je Kosovo primljeno kao pridruženi član, jel tako, parlamentarne skupštine NATO-a. Pa onda će sutra biti rasprave o prijemu Kosova u Savetu Evrope. A ja bih samo još da završim... Dakle, agresija se nastavlja, izvinite. Da, da, da. A pazite, a onda... Stavlja se so na ranu i to su bili mnogi komentari. A zaboravimo da je nedavno održana sednica Savet bezbednosti, otvorena sednica Saveta bezbednosti o situaciji na Kosovu, gde su ambasadori svih velikih sila, dakle, tu se nisu razlikovali ni Rusi, Amerikanci, nešto naročito, a oni se inače nešto oko nas počinju da se slažu oko nekih pitanja, to je, recimo, interesantno, pa svi su osudili Kurtijevu ukidanje dinara. I svi su svesni da zbog toga se sprovodi tiho etničko čišćenje. U Briselu ponovo nema priče o dijalogu, nema priče o dinaru. I za to, pazite, i za to Kosovo i dalje, dakle, biva nagrađivano. E, sada vidjet ćemo kako će ići konstelacija snaga u svetu, tako da... Nažalost, prisustvujem, juče smo prisustvovali još jednom tužnom danu za međunarodno pravo. Samo profesorka kada je pomenula prisustvo Ivice Dačića, ljudi zaboravljaju da on trenutno vodi vladu Srbije, pošto je gospođa Brnabić postala šefica parlamenta. Tako i treba napomenuti u tom glasanju da nije bilo negativni glas, da je bilo 12 uzdržanih, 3 za, ali vi ste napomenuli male zemlje. Pa da se osvrnemo na vaš put i u Japan i na
međunarodnu konferenciju i uglavnom centralna tema je bila odnos Srbije i Kine i uopšte Kine i malih zemalja. Jeste. Institut istraživački Sadako Ogata Japanske agencije za međunarodnu ekonomsku saradnju, JICA, je organizovao zapravo višegodišnji projekat u kome su istraživali motive malih zemalja iz Istočne Azije, Centralne i Jugoistočne Afrike, Evrope, da blisko sarađuju sa Kinom. I ja sam pisala naravno o odnosima Srbije i Kine, ali kako se uvek vraćamo na suštinu stvari, ja sam i u tom radu spomenula, i to je veoma bitno, da sa stanovišta interesa Srbije, Kina i Rusija jesu apsolutno prvi i najveći prijatelji Srbije baš zato što one u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija kao stalne članice brane teritorijalni integritet Srbije, suverenitet Srbije, i to je nešto što nama apsolutno stoji na prvom mestu i to njima daje posebno mesto u svim našim strategijama spoljne politike, bezbednosti i tako dalje. Dakle, i to je svakome jasno, svakome ko nije na nekakvom zadatku sprovođena suprotne propagande, je sasvim jasno kada kažete ta država je veliki prijatelj naše države zbog toga što ona kao stalna članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija nastoji da se sprovodi rezolucija 1244 i uvek je, dakle, na pozicijama zaštite naših suštinskih interesa, dakle, suverenosti Srbije. Isto važi i za Rusku federaciju. A onda idemo od te koristi kroz ekonomsku saradnju, kroz brzinu sprovođenja određenih projekata, toga što se poštuje naše političko pozicioniranje, naš identitet, naše vrednosti, šta je ono što je uostalom u toj saradnji, ono što je nas privuklo, spremnost Kine i da ponudi projekte i da ih finansira i da tretira našu zemlju kao i ostale učesnice. Drugi su još baš hvalili Kinu govoreći koliko, na primjer, mala zemlja kao što je Bangladeš, koliko poštuje Kina njihove vrednosti, koliko poznaje njihovu kulturu. Na drugim mestima to nije bilo tako baš kroz projekat inicijativa Pojas i put. Međutim, eto, u nekim malim zemljama dobili smo takvu potvrdu. Afričke zemlje takođe izuzetno pozitivno. Uglavnom, dakle, ja sam tu imala i zadovoljstvo veliko, a i čast, i taj moj rad je objavljen i dostupan je, imao je jako puno pregleda, a meni je bilo veliko zadovoljstvo da tu istražujem, pišem, ali kažem, tu takođe stoji ovo o čemu danas govorimo, i to mislim da svakog dana treba da ponavljamo i da shvatimo da deo našeg identiteta je, naravno, mi pripadamo ovoj državi i jasne su granice naše države i svi drugi koji ne vide tako našu zemlju, nam zapravo čine veliku nepravdu. Naravno, Japan je jedna od takvih država koja je kao jedan od najbližih saveznika Sjedinjenih Američkih Država bila prosto prinuđena da prihvati nezavisnost, samoproglašenu nezavisnost Kosova, i to su neke realnosti koje moramo da uzmemo u obzir, ali to ne znači da mi treba da odustanemo od toga i da pričamo. Ono što ste vi spominjali da ćete o tome govoriti i posle 10 sati, to je ono što smo mi hteli na toj sednici Saveta bezbednosti, da istaknemo da su ovde namerno gađane civilne žrtve, civilna infrastruktura, rafinerije, petrohemijska postrojenja, fabrike. I to očigledno neko ne želi da čuje i dan danas posle 25 godina. I mostovi, vozovi, porodilišta i tako dalje, ekipe hitne pomoći koje bi došle da ukažu pomoć, televizija i tako dalje, oni ne žele da priznaju svoje zločine i ne žele da se o tome govori. Sigurno ih strahovito iritira to što mi istrajavamo na tom samopoštovanju, na tome da nećemo zaboraviti ni jednu žrtvu. Ja bih samo htela da kažem da smo mi dužni da se staramo o svima onima koji su svojim životima tada branili našu bezbednost, jer nisam sigurna da su svi naši heroji sa Paštrika, sa Košara zbrinuti na odgovarajući način, da smo se kao društvo odužili, a kao i žrtve i oni koji su neposredno stradali. Svi smo mi stradali, ali naravno neko ko
koji je izgubio svog, neko čije dete neće porasti, neće krenuti u školu i ko neće moći da sahrani svog najbližeg, taj je naravno izgubio mnogo više. Dakle, ono na čemu ja insistiram i što smatram da je naša dužnost, to je da se mi staramo dok god smo tu, da ovo sećanje živi i naša briga, da istrajavamo na tome da zaštitimo svoju zemlju, ali da zbrinemo i brinemo o svima onima koji su tada najviše stradali. I ovo kad ste rekli, evo to me podsjetilo na priču za 10, kažete neće moći da sahrani, da, ta majka nije mogla da sahrani svoju ćerku jer je bila sa ranjenim sinom tada u bolnici i to su bolne ispovesti i zaslužuju priliku i medijski da budu propraćene. Pominjemo Xi Jinpinga, videli smo da je predsednik Vučić pre mesec dana najavio, ne znamo tačan datum, ali do kraja godine posetu. Postavljam maju, prostite, ja pošto će ići u Pariz, logično da, da se uveži. Sada kažem da je Pariz je prva poseta ja i to prva posle korona. Ja mislim da će ranije nego do kraja godine da im... Dobro, profesorka upravo. Da. Sigurno da je profesorka upućenije u te stvari. Prva poseta je Francuskoj i to prva poseta posle korona pandemije, koronavirusa. Zašto Francuska? Šta mislite? Najpre, Kina je, dakle, super sila koja je, bar prema nekim analizama, uzmite i američke čak, ruske, koje god hoćete, zemlja koja je... Ružno je možda reći, ali proizvela najveći benefit za sebe od celokupne ove svetske gungule i haosa u kojem živimo. Dakle, s jedne strane je saveznik sa Ruskom federacijom, ali je istovremeno i Rusija zapravo, s obzirom da je u ratu sa Zapadom, a ne sa Ukrajina, je samo tu. Hajde, upotrebit ću ponovo onaj ružni izraz, kolateralna šteta. Zapravo je Kina najveći dobitnik svega ovoga. To je jedna zemlja koja je profesorka, je ekspert za Kinu, pa zna, oni imaju potpuno drugačije kriterijume merenja vremena. Juče je kineski ambasador ili njegov zamenik, nisam siguran, na Savetu bezbednosti pomenuo bombardovanje američke kineske ambasade u Beogradu od strane američkih bombardera. Oni to neće zaboraviti nikada. Oni će to pamtiti. Kada mi kažemo 25 godina pa da je čitava večnost, u kineskom kalendaru je, ja mislim, to kratko vreme. Dakle, što se tiče predsjednika Sija, upravo sam profesorki malo prepomenuo, sećam se njegovog autorskog teksta za Politiku. I to vi primećujete u odnosu na neke druge velike zemlje sa kojima mi moramo da budemo prijatelji. Pominje Batu Živojinovića između ostalog. Pa kada jedan šef države, dakle, kaže da su kineski i srpski narod marširali rame uz rame u borbi protiv fašizma, sad pazite. I kada pominje, dakle, Velimira Batu Živojinovića ili čuvenog Valtera u svom autorskom tekstu koji treba da izražava državne stavove jedne super sile, a možda je Kina sada već pandan Sjedinjenim američkim državama, onda vi vidite da ta mudra politika podrazumeva uvažavanje malih zemalja. Dakle, za njih je sve jedno u njihovoj državnoj politici, da li je reč o Ruskoj federaciji, Indiji ili SAD-u, ili o jednoj maloj Srbiji. A zašto ide u Francusku? Pa, pretpostavljam, vrlo je moguće da posle posete Sjedinjenim američkim državama i susretom sa John Bidenom, Xi Jinping očigledno i Kina, kao, kažem, zemlja koja je trenutno možda u geopolitički najpovoljnijoj poziciji, jer Amerikance čekaju izbori, mislim da je vrlo moguće da će se sresti s Francuskom iz dva razloga. Prvo je taj što Emmanuel Macron ima i suviše ratne ambicije prema Rusiji, tako da je vrlo verovatno da će pričati i o tome. Podsećamo na Macronove izjave da će slati kopnene trupe u Rusiju, što bi bilo naravno ravno samoubistvu. Pre svega njegovom političkom, ali on ima probleme sada na domaćem terenu oko izbora, pa verujem da je glasniji oko toga. A druga stvar, pa Francuzi i Kinezi prilično dobro sarađuju, pa evo ih rade zajedno metro kod nas. U dilu su ovde. Tako da mi često nekada, kada nam kažu zapadne
što bi neki rekli, naši zapadni prijatelji, kada kažu dajte šta sarađujete sa Kinom, to je skandal. Oni daleko više imaju daleko veću ekonomsku razmenu sa Kinom, dakle, nego mi. Evo ih kod nas na domaćem terenu su zajedno u dilu. Tako da mislim da će da poseta Xi Jinpinga je za Srbiju, dakle, nesumnjivo važna, jer je, mislim, Kina ta koja će u budućnosti da se zajedno s Amerikancima i Rusima pita i tekako možda i najviše, i ja mislim da trenutno u Vašingtonu Kinu percipiraju zapravo kao najvećeg geopolitičkog i ekonomskog protivnika, a ne Moskvu pod jedan, a pod dva za nas je i tekako važno da sa takvim spoljnopolitičkim igračem ili džinom imamo odlične odnose. Vrlo je prosto. Za kraj, da kratko prokomentarišemo i to što je Kina oštro osudila terorizam u Rusiji. Da, samo da kažem da je i predsjednik Macron bio u poseti Kini. Ako se sećate, on je, pošto Evropska unija se takođe postavlja geopolitički prema Kini, to prilično konfrontirajuće. Svi su usvojili... Osim ekonomije. I, naravno, biznis teče najbolje što se može, ali tu su uveli sankcije vezano za upotrebu navodno prisilnog rada u Xinjiangu kod proizvodnje pamuka i slično. U svakom slučaju, jedno agresivno, geopolitičko konfrontirajuće postavljanje aktuelne administracije u Briselu, koje ne čudi obzirom na njihovo inače geopolitičko svrstavanje pod zastavu Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a. Međutim, u toj šetnji prilikom posete Pekingu, odnosno bilo je konkretno u Šangaju, došlo je do neke promene francuskog stava i čini mi se da Peking tu vidi neku možda najmekšu, da kažemo, okolinu koju mogu, gde može naići na razumevanje poziv Kine, hajde da sarađujemo, hajde da radimo ka svetskom miru, ovo ne vodi ničemu i ne može nikome dovesti, doneti ništa dobrog. Tako da u tom smislu vezano, naravno, Kina je najoštrije osudila terorizam, teroristički napad koji se desio u Moskvi. Kina je sama bila žrtva terorističkih napada, njene diplomate i u drugim zemljama kao što je Kirgistan bile su žrtve terorista sa liste organizacija koje deluju na platformi istočnog takozvanog Turkistana. Oni su, koji imaju inače podršku takođe u zapadnoj Evropi i u mnogim drugim zemljama, inače se teroristi koriste kao alatka za obračunavanje sa protivnicima i za nanošenje različite vrste štete. I Kina je, naravno, koja je u ostalom izuzetno blizak i bezbednostni partner Ruskoj federaciji u okviru Šangajske organizacije za saradnju, i u slučaju baš ovakvih pretnji ona je čak dužna da se odazove na poziv i da dođe eventualno u pomoć zemlji koja je ugrožena ovakvim napadima. Trenutno bile su, ja mislim da su još uvek u završnoj fazi zajedničke vežbe Kine, Rusije i Irana, i to govori o tesnoj bezbednostnoj saradnji isto članica Šangajske organizacije za saradnju, ali i BRICS-a. Dakle, logično je što je Kina najoštrije osudila ovaj teroristički napad i stala uz Moskvu u ovakvom teškom trenutku. Hvala vam najlepše. Hvala na gostovanju u jutru.